U svetu kažu, zgodna je. A kod nas? Vidiš da se osušila, nema kjer zašto da ujede. Samo kosti kože. Ne znam stvarno kome je to lepo. Zato ju i ostavi onaj, da. Pritom raskinula s njim, osušila se kao neka teretana, treninzi. O kosti kože, ništa. U svetu kažu, nije zgodna. A kod nas... Vidi je debela, nek probuši malo kašiku. Debela... Samo jede jebote. Za dijetu nije čula. Samo jede. A jesi vidio onog njenog? Avion, bomba. Da mi je njeno samopouzdanje... Pa ja bi bila Brad Pitt i Angelina Jolie. Bukvalno. U svetu kažu, trudna je. A kod nas... Sad svi znaju šta je radila, realno. Uhvatila ga na dijete, pustite fora. Sad mora da je oženi. Mora, nema izbora. Šta će da radi? U svetu kažu, nije trudna. A kod nas... Gledaj koliko ona godina ima, znači ja ne znam o čemu razmišlja ako ne razmišlja o Pa djeci. ko će nju, brate, da ženi, majke? A njeni? Znaš kakvi su njeni? Samo unuče čeka, ona samo izlazi, provodi se. Samo pije luda ludetina, brate. Strašno.